Ja sam Miomir Kostić, profesor Elektrotehničkog fakulteta i šef odseka za energetiku. Pošto fizički radim na imanju svog sina, ovde nastupam u dvojakom statusu, kao predstavnik struke i kao predstavnik motike. Tema su derivacione mini hidroelektrane. To su ona čudesa koja seljacima kradu vodu, a ona umesto kroz rečna korita ide kroz one odvratne cerke. U potpunosti podržavam akciju zabrane izgradnje takvih derivacionih mini hidroelektrana, jer brojni argumenti pokazuju da se radi o velikom zlu. Ako je već tako, iako su koristi po društvu zanemarljive, zašto se one uopšte grade? Zbog koristi pojedinaca, bezdušnih pojedinaca koji veruju da će njihova deca da žive negde drugde, u nekom drugom svetu, na Marsu ili ko zna gde, a ne okruženi prirodom koju oni i njima slični uništavaju. Pa šta nam je činiti? Mislim da Vlada Republike Srbije bez ikakvih odlaganja treba da donese odluku o zabrani njihove izgradnje, odnosno o zabrani daljeg uništavanja prirodnih resursa Srbije. Pozivam sve one kojima je stalo da žive u normalnom prirodnom okruženju, da se 13. juna nađemo na protestu zajedno.